Aj, ne moš, aj, evo i kokoši, evo i njega, majko mila. Ustaj, ustaj, međede, bolan, ustaj, ba, šta pa, šta krče, pa, ovo je zadnji dan, zadnji dan, nikad više neću spavat, dosta mi je, umoran sam. Pa šta pričaš, šta me budiš, ko sam svaki jutr neću mira. Pa moram te, pa ti znaš koliko smo mi radili protekli tjedan dana, jel ti znaš koliko smo mi vremena proveli? Pa ti znaš koliko sam ja umoran, više, pa stojeći, zaspa, budi se, bolan. Jo, aj, našta, ako još ti lezi, ja idem se premez gore krevet jer ja više s tobom ne mogu spavat, majkem ti hrčeš ba, ko konj, ko konj, nema nikakvi izola. Alo, budi se, bolan, šta ti je, jesi ti normalan? Umoran sam. Pa dje neš mi umoran, ti znaš koliko smo radili. Inače ljudi, ako niste znali, mi smo proveli, pa sigurno 4 sata u igrici. 4 sata kako bismo napravili kuću jer ste nam ispavali komentare, napravite bolju kuću, napravite ovo, jel vi znate koliko je to teško u survival modu to napraviti, ja stvarno ne znam, znači da se popnemo na kuću trebamo izgraditi okolo, bukva... Budi se, bo, aj, više, bo, neđede jedan, više znači ljudi, potrošili smo sigurno 4 sata IRL, da napravimo cijelu ovu kuću, a sad što radite šta ćemo, i odmah da ponese sebi ovaj krevet jer više IT ne spamo, međed jedan ne spavaj. Aj, prestani više, nemoj. Ljudi, da li ste spremni da vidite ovu kuću, a danas ćemo naravno u epizodi, ali nakon što vi lajkujete svi ovaj video i prepadite se na kanal, u 12 sati će izaći u kaca nova epizoda, tako da budite spremni i naravno, znači ljudi, uključite svi notifikacije, svaki dan u 10 sati na mom kanalu, u 12 sati u kaca na kanalu, znači grme epizode. Hvala kad si što spasio trenutno. Ma mrđo vredno. Pa hvala. A možeš ga ubit. Bravo kao cijeto najdi sam ma. Uglavnom ljudi, ako ste svi lajkovali video, idemo sada, prebacimo se na kuću. Joj, kad si, jesi ti spreman da im pokažemo kuću? Pa jesi, ja sam spreman, ja koliko smo radili ti. Znači ljudi, idemo. 3, 4, sad. Jao buraz, jao buraz, gle ovo. Znači kako to ljudi brutalno izgleda, gle ovo, majko mila, gle. Jeste vidjeli sad kako to lijepo izgleda? Po meni ovo savršeno. Pa ja sam bio arhitekta, a ti mi je pomagao. Sada vam nešto kažem, kad si je bio protiv i ovoga ovdje gore stakla da napravimo, ali imamo jedan problem, pošto mi smo u ovom survivalu, točno u preživljavanju, dok mi nismo naučili kako zapravo napraviti tanke prozore, mi smo koristili debele, tako da ako vidite negdje debele, koristili smo debele, nismo znali napraviti, ali smo ovdje već skontali kako je tanke, jer sam ja htio tanke, jer mi je bilo glupo da stavimo deblje neke prozore, međutim danas ćemo praviti, a kad se na koji si rekao, ono tamo na najvećem, ono tam drvetu ćemo napraviti, jednu... Tamo, vidiš ono tamo, baš tamo. Tamo gdje ti ja pokazujem prstom, tamo će napraviti jednu kućicu na drvetu i nadam se da će ispasti jako dobra, uglavnom... Normalno će ispast dobro, šta pričaš ti? Udala. Normalno će naše kuće ispast... Nisam pokazao balkon, gle ovu. Da, gledaj ti pogled, a ovdje vidite, tu je zeleno, Tine, tu je zeleno. Tu je ogradica, tu idemo pecat, tu ćemo ispecat. Može, ljudi, znači moramo jedan dan da se naučimo i pecat, da upecamo nekog šarančinu od 30 kila. Normalno, ćemo djalo upecat. Ajde vam pokažem samo dole kako ovo izgleda. Znači ljudi, stavili smo tu neke potporne zidove, stvarno smo se, a kad se ogulio si ovdje, vidi ovo, znači odade si. Nisam to ja, majke mi nisam. Nisam ni ja sigurno, uglavnom ljudi, stvarno smo se puno potrudili i vjerujte nam, oduzelo nam previše vremena. Ali smo opet tu za da vam snimimo jednu epizodu, znači kako spada, idemo sad gore da se popnemo, da ja sebi ostavim krevet, di bi si krevet ja mogu ostaviti. I ovdje gore napravio ko neki prozor, ali uglavnom to nam ništa ne treba. Čekaj, di si? Evo me, tu sam gore. A brate, meni će ovdje svugdje smetat, ali nema veze, evo ovdje neki imam zraka, stavit ću sebi ovdje krevet, može, tu možemo odmah ispavati. Pa gdje ću drugoga stavit, to će tamo na balkon, brate, da me šišmiše neki pojedu. Nemoj! A što diraš kad sam, aj pusti, to je moj. Ma to je tu, treba spavat će. Ajde biši ča tamo, ajde biši ča tamo, biši ča tamo. Ma izlaz, ovo je sad moje mjesto, Nemoj kace, bježi vola. Bježi budalo, nemoj. Ali nemoj. Hoćeš još, hoćeš me jednom lupi. Ajde još jednom. Moramo napraviti kuću s odbom. Tu će te mami. Budalo. Evo kako me lupio jako.
Šta je bilo? Pa dugo si me jako. Pa nije. Nemoj to radi više. Aj, potapša što. Ujoj, izvini. Mislio sam te potapša. Zašvit. Ne. Beži od mene. Dođi vamo ti, ne. Ej, aj, dođeš ti po tamburi. Nemoj, pa moj se. Beži. Šta je sa ovo? Medjet! Ovo, da si me lupio! Ja, ne, umreće ti, ne! Meni je ne zatvoru rata! Od vama nećemo se više udara! Nemoj više, vrata, ozino! Mene je prvo primjer, Mir, niko nije kriv, ava, ti kad se našta smo još rekli, gle sad ovo, čekaj, imamo li jedno, aj, da ga iznenadim s nečim, ja mislio sam da je zanacenom. Ja bi trebao helmet ti napred, nijem helmet, čovječe. Imaš, bolaj ga na glavu, a nije, to ti je sam čelova glava, jo, izvini, nisam. Evo ga, kao ti sad mene vrijedi. Rekli su mi ljudi da možemo napraviti golden jabuku tako što stavimo sve okolo, ima li što ovdje nema. Uraš da ti je crafting table. Tamo je na vani ono, sjećaš. Eni ga tamo na vani. Da vratimo ovo. Čekaj da ovo stavim gore. Ovaj. Tu ću crafting sad. Čekaj, sad sam ne zbunio, šta trebam sad uzeti stvari. Ja trebam uzeti irona. Treba nam ovoga. Treba nam, šta nam još kada se, čekaj, trebam još jedan iron. I trebam 4 stika, dobro je. I trebamo ponijeti odmah tam stvari da napravimo. Zašto si pomirao kucu? Konju jedan. Sad sam išao džabe tamo. Pa džabe išao tamo da napravim kucu. Joj, šta mi čovjek. A ja sam tu sve stavio već. Pripremio sam vam sve. Ne, ovo ne. Znači ja imam, u sebe imam, imam vuda, znači... Dobro, pa vuda ćemo i tamo, ali trebamo nekako ogradu isto neku napravit. Čisto kako nam ne bi niko ništa mogo. Dobro, treba stikove, ali tak? Da, stikova nam treba, uzijet ćemo malo više u drveta. Evo, napravit ću ja. Imam ja ću napravit, vidi cijeli stek sam napravio. Čega? Evo ja napravio već 41 ogradu, dosta, ne treba nam više. Ljudi, trebamo da naučimo i da pravimo i knjige i sve ostale stvari. Polako smo neke stvari, polako počnemo kontakt, polako počnemo i malo gledat na nekim drugim mjestima kako se to sve radi. Jer, naravno, mi smo nubovi, ali evo sad ovdje možemo da vidimo sve neke te stvari. Pa ja nikad nije, ja prvi put sad igram Minecraft, znači ozbiljamo kažu, znači nis prdnja. Stavimo šta ovdje, campfire bi trebali isto napraviti, treba cool, treba bears. Dobro, to ćemo sve isto napravimo. Vidio sam negdje da se... Ja napravim. Evo vidi, golden apple kako se pravi, znači i to smo vidjeli. Ali sad šta bi mogli od ovoga još da pofatamo, da isto napravimo. Iskreno nemam pojma. Dine, ja imam 42 sleba. Ne znam koliko nam je to dosta uopće. Pa jes, brate, dovoljno da se mi gore poptemo, da počnemo gradit. Od ovih stvari imam dosta stvari šta mi ne treba. Dobro, evo ja ću sad napraviti ovo. Postavit ću strijele, pošto smo dosta iskreno ljudi ubijali ove beđede. Glass bot, ma ovo sve ovdje, ovo mi isto treba. A u ti nešto se gradi ovo. Ti neki mangu pa. Nisam ja mangu ja. Zatvore vrata, idemo tamo pravi. Ej, moramo vamo brate ove sve stvari pokup. Gle. Ajde, imamo jedan problem. Imamo puno. Čekaj, pa tu su vrata Tine. Aj ti farmaj. Čekaj, ja ste gledat Tine, rad samo, radi, to se ljači do jedna, rad. Brate, mislim, pa, mogu bi ja. Seljak, nikako seljačna. Vidio ovo, joj. Gde zbunjuješ mi? Dobro, jesmo sve pokupili, samo gleda, jesmo. A, pa znam kad se, pa nisam ja. Imaš ti. Imaš vita ovdje, gledaj. Dobro, je li ovo ovako se? Vid. A sam posadje Tine. Posadit ću golam, počekaj ba, pa nisam ti ja Jet Li, Jet Ti. Dobre, jes pokupio sve? Jesam, jo, čekaj, ali nije. Jo, ta već zaginula, nije, dobro je. Čekaj, slonit ću ja ovo. Moramo krave nahraniti. Trebamo, ma sve trebamo nahraniti. Joj, kad se, pa već noć pada, pa mi već potrošili toliko vremena. Joj, treba ćemo ići spavati, a nismo ništa radili. Čekaj, ostalo ti je tu još. Ček. Pa možemo i po noć krati, okay. Tako nema uvijek. Nije ma to dobro, prvi ali zadnji smetaće, put. Pa smetat će nam ovi. Šta ovi idu raditi? Pa dobro, pravo. A ljudi, ovo nije realno. Šta je bilo Tine? I si opet kokicu dobio. Doveli smo koku. Kako? Došte vamo, bada. A gdje je? Šaruljice.
Ajmo, treba nam, ljudi uskoro će 1. maj, valja nakupi stvari. Au, bit će hrane, bit će mesa, jao. Dobre, brate, morat ćemo im uskoro ovo proširiti, gledaj šta ih je, majko mila. Kud bi on išto? A, ova šećera. Čeće vidi. Čekaj, ostavim ovaj bit, evo, pošto nam to ne treba. Jagoda, makni se tamo, šta radite? Šta radi? Joj, dobre. A budale, tuči se. Tuču se djeca. Ništa kad se ajmo još odspava. Dobro, nisi ti tu spavaj, jado, jadni. A ja idem gore, briga me. Ljudi idemo gore odspavati. Aj, dobro, jedno, zovu se cijelu kuću. Alo, alo, ma čuješ? Dobri su ovi debeli prozori, vidi ovo. Jes, jes. Idem ja spavat, pa ona, doći, ovu idem po tebe, ajde. Ajde, ajde, ću ja sad. Ništa ljudi, idemo odspava, pa se brzo vraćamo. Joj, ovdje se vidi još više, ajoj, majko mila. Uf, brate, nema ni 4 sata ujutru, gledaj kako se vidi, jao, kakav pogled. I onaj dole me čini nešto otvara, ja ga čujem sve ovdje gore. Joj, sad ćemo otići dole da mu šamar opali, šta si joj našao udarat, znači čovjeku đava ne da mira, znači on mora dati šta on radi. Alo, Medžede! Alo! Alo! Šta radiš ti, bona, šta lupaš dolje, bona, ne mora čovjek od tebe spavat. Pranim se, gladan sam. Malo neki mi je gurić iz mene, ali nemam pojma što je. Neka su trebaju sto. Neko meso vjerojatno pokvareno tu stajalo, ali ja moram pojesti. Ima li šta za tina da pojede, imam ja neko. Ima. Evo čekaj, možda li se ovo ikon? Toć, ne, ovdje imaš, ovdje. Tu? Ne, ne možeš to zapaliti. Joj, budala. Nećeš, ništa rekao ona, kako si ti meni kada cijena? Šta se desi? AC, aj ti malo odmakni naš. Malo ti se pošao previše igrat naš. Šta je bilo? Jan, šta je bilo Tine? Vraćaj to mes. Koje meso Tine, ja nemam ništa! Aj, čovjeka što se igra, ništa, uzijet ćemo vidjet, napravit ćemo sebi jedan lepac. Idemo ovako, može, idemo kruhić pojest. Aj nemoj, Tine. Idemo, molim. Ništa. Napravio sam si kruh, eto ti. A ne se, otvaraj mi vrata pred nosom. Čekaj, evo idem ja. To je govno. Ajde, uglavnom ljudi, izabrali smo ovo drvo. Trebao bi napraviti, ajde da stunim ovo, da nam ne smijeta. Dobro, ovo će brzo čak i pas, koliko ja znam. A da, možemo pustiti, to će samo pas. Kako ćemo? Skroz ogole. U, koliko je dobro drvo. Kažem ti, buraz. Ajde, ođe. Jel imaš stepenice? Napravi samo. Imam. Jao, biti ljudi što vam radi. Pa kako ću drugačije? E, sad ćemo ljudi ovako da napravimo. Nemoj sve ovo gore naš lišće. Joj, slučajno sam te u glavu pukao. Ako ti ja... Da ne bi... E, pa možemo produšiti na ovo vamo drvo. Koje drvo? Vidi vamo drvo, još jedno još veće od ovog. Joj, vidi koliko... O, buraz. To nije jedno drvo, nek su dva, hoće me baziti dolje. Ne, nemoj. Aj, padni dolje da umreš. E, hvala ti, da ti pomogne, E, čekaj, treba nam ovdje jedan crafting table, pošto si ti Međa zaboravio po nje. Kad vide da pikexom, pifarma. Budala. Jao, pogriješio sam. Idi ovo sad, muko majčina. Eno, ode dole. A ti ovo sam ovdje, naš. Vidi ono dole. Aj bože, čovjek se u njega ne, znači pouzdat ku praznu pušku. Pa ne skida se sjekirom toj, konju jedan. Nego s kime? Nije nego s čime se kaže i skida se sa posebnim skarama. Pa s kime? S čim? Mamulu zovom. Gle sad ovo. Kako dobra kućica ovo. Ja. Gospodjo. Čekajmo, a kako ćemo se... trebamo, brate, ljeste napravo, to smo totalno zaboravili. Kako se ograda radi? Pa ne smijem ti da ti kažem. Ne, ozbiljno kako se radi. Pa staviš štikovi unutra i sa strana... Aha, i onda slebuj, ovi plenkovi. A to, upravo to moj, kad se evo i ti sneš nauče, pa nisi ti baš toliko glup kog se priča tam po se... nisam to rekao, nemoj se biti... To si rekao, konj jedan, znači zva... Nisam rekao, ljudi. Biće tebi. Znate vi da nisam nikad ništa tako rekao. Čekaj. Ako ćemo da se ne može pas dole. Dobre. Jo, pa ti nema, ti ne s arhitekta, teški.
Falit će mi ljudi, ali dobro. Šta je bilo? Jao, vidi ptice leteće, nevidljive. Međete, pa ja, vidi šta ti je praviš. Jao, nešto me puknalo! Alo! Nešto ovo je. Šta sam napravio se? A šta je vidi šta? Aj dođi ovdje, stani ovdje. Međe, aj molim te dođi, stani ovdje. Prate, ali jesi ti realan? Jel ti kutam što s tim napravio? Šta sam napravio? Aj stani ovdje, molim te, evo ovdje. Aj dobro, šta? Ovdje stani, evo tu. Pa evo kućicu gradim, šta? Ja budale. A ti... Kurez... To su vrata napravili. A dobro jutro, Kolumbo. Aaaa, ja nisam... A imam još jedna, imam još jedna. A šta će ti? Ne znam kak da dođem gore sad, konju. Ne, ne, nemoj, nemoj. Daš ti ja ruku, dođi. A... Džubren! E, sašli doš gore, sašli. Joj! A vrate, o šta čovjek uradi, majko mila? Ne, ti ne! Uuu, to me pucaju! Ne, ne, ne! Evo, baš ti hranu dole ako hoćeš. Ne, dobro. Creeper ti je tu! Uuu! Hoću eksplodirat? E, sad se ja... Da ti baci hranu. Ne, dobro, preživit ću, ajde. Neka eksplodira, brate, neka eksplodira. Ma ja. Ala šećera. Ala šećera, šta i kad si uradi? Bacaj. Bacio sam ti hranu, eto je tu dole, lijevo. Lijevo od tebe, ma pusti ga tu, bolan. Ma evo, sad ću ga ubit. Bacio sam ti, znači, 5 stejkova, vrhunski, znači, vrhunska kvaliteta. Jel sto Silviju počni to? Nisam. Ma, došao jedan čovo i donio kao, kaže, otela mu sena, pa eto da nas počasti naš. Uglavnom, ljudi moji, ovdje ćemo da završimo ovu epizodu. Nadam se da ste uživali, ukoliko jeste, ostavite like, pripazite se kanal kad se ova epizoda izlazi u 12 sati, tako da stay tuned do te epizode i naravno ključne notifikacije. Puno mi značilo da uštu naravno epizodu čim to mi izbacimo, da vas ne moram napominjati ukoliko sati izlazi. I me ti šaptem, dođi. Nemoj mi ništa šaptat, idem ja spavam, da ti šaptem nešto, no. Ma bježi, opet ćeš mi nešto vrati. Ajde, biš ća tam spati. Ma šta ćeš ti spavat? Idemo da spavamo, pada, što vidite već sunce polako je, znači pošlo izlaz, da mi još nismo ni krenuti spati, tako da idemo mi od spavat koji tur.